Šta ću ja svojim detetom? O, Bože, šta se da radim sa njim? Pa nisam ja za to naučen. Ej, eno vidi, to nije nagazna mina. Pa nije mina, nije. Ali šta ako je muspod napadnu tenkovi? I ti si mi neka junačina. To što ti nebrojno puta nosio na liki mitraljer, a teško ti da staviš curicu na rame i bedaj. Vidi ko visna je, ko najmanje zrno graška. Pa jeste mala, ali mitraljer ako padne, ma neka ide bez traga. A drugo je živo biće. A vidi ga, on to samo tako. Pre neki dan su tu i pravo, ako su djeca su spasani i žive vaše. Pustno su kamiona, a ti tako. Da hoćeš da je bacio u neku crku, da je zemelj izblizu svu ovu kosu, da to hoćeš? Šta? Ja zagubim? Kako je ti to lude ideje, papi mapu? Da djete bacu u svi prati? Ma idi preti sa mili Bogu. Nego reci, mala, da li se ti mene bojiš? Čije je to sada ime? Tursko možda? Ne, ne, zašto se ja time bavim, kad je onako ne znam? E, Nikoletina, Nikoletina, čega se sve ti nećeš nagledati tokom ovog ustanka? Hajde, idemo. Ništa si ne bili, mala. A šta si ti, dete? Molim? Nisi u crkvi da moliš. Lepo te pitam, šta si ti? Devojčica. Vidim da si devojčica, nisam sve. Nego da li si Srpkinja, Hrvatica, Muslima, reci, nije ti valjda maca pojela jezik? Jaj, čiko, ti ćeš mene ubiti. Šta? Odakle ti ta ideja? Pa šta ti sad pade na pamet? Moj pušku. Da. Evo ti je. Kad me sve što toliko bojiš, evo ti puške, pa je ti nos. Bojiš li me se još? Bojim. Evo ja sam jer. Jesam tako bi se toga niko. I nemoj da misli da su nas manje provolili nego vas. I razočarala se. I veru sam promenio i ti dalje zanovetiš. Hoćeš da skočim ovaj pot dole? Ha? Da li ti je to želja? Hoćeš da se obotrljam dole ko neka baba? Hajde idem. Idemo, babo. Jaj, čekaj, nije do meni ova puška teška. Teška da bome, kad je to junačka puška. Daj, ja ću ti je pomiti. A kojom ćemo ulicom ići? Šta? Takvu ulicu? Ma ništa ja tebe ne razumem. Uf, čiko, baš si šašan. Šašan? Vidi ti nju na ulicu navikla. Samo nemaš ulica, samo šume i livade, dušo moja. Pa zar to nije opad? Šumama su razbojnici. Razbojnici su u gradu i u tim tvojim ulicama. Ne vidiš da je to neči magarac. I ko je sad Sašo? Ne znaš ni Vuk šta je. Jesi se umorila? Budeš malo da odmorim? E, znala je neka reputacija da živi. Milijone pod glavom i na spavanjac u hladovini. Čiko, čiko, šta je ono, čiko? Pa veverica, dete, već sam mislio da su došli neprijatelji. Šta bi ti radila da najeću tenkovi, kada si tako strašljiva? A ja se tenkova ne bojim. Ma vidi ti nju. Stvarno se ne bojim, tenkovi su stalno prolazili našim ulicama. Starije su se bojili, a mi deca ne, već smo navikli. A ti je Čiko? Šta sam ja? Pa, bojiš li se tenkova? Pa, šta se ti meni spituješ? Zamisli da se ja bojim tenkova, što se devojčica poput tebe ne boji. Mada, malo ih čudno videti. Na njima je naslikan veliki đavo, znaš? E, u to ti verujem. I ne zove me više Čiko.
Moșu, mama.